sve ću ja tebi reći, eto, nemaš ti, u mene nema sakrivena, ja znaš, u mene da ne... Pa vidim da je gazda vrlo uljudan, ma, onako... Ma, ko nema ovakvog čovjeka? Ha? Srećko, slušaj da ti kažem ko čovjek. Ovaj čovjek se, on se prvo ne hvali. Da kaže, ja sam prodao za 5000 ovna, za 1000 ovcu, za ono, nema. Ko što ljudi imaju priče i vamo, kaže, ja sam prodao za 5000 ovna, ma nema u njega to. On ima ovdje, ne, sad imanje, ima trgovinu, eto trgovina je, kafić je dole. Evo Srećko ovdje ne vikendicu ima, u Sarajevu stan. Sve on ima uslove, čovjek opet se bori oko vat i dođe koji ja radnik. Ja sam njegov radnik, ali on dođe i dadne ovcama žito, evo sad ćemo uništiti. Znači zasuće i on rukave. Va, u njeg je uvijek tu. Svidio. I krave pomuze, evo imaju i krave, evo sve ću ja tebe obovodat. Svuđe ovdje neđe ima objekata, on je mene rekao sve ti obovoda i Srećka nek vidi. U njega nema sakriveno, on je gospodin. Ali vidiš ti da je čovjek odmah čim... Ma ko? Ma on kad bi ja sad kazao, daj mi jesu toliko para, on ne bi kazao budo šta je. I rekao ti je sve, jel ti rekao? On je zadovoljan i mi ako se ne vremo naći, unišći more. Tamo vamo, on znaš, ima svakdje, ali ovi ljudi što pričaju, sad, ovdje nema ovi ovčara. Ovo su slabo sve, ovi ljudi sve nešto, fale se nešto, u njeg nema fale. Daj nam Budo reci kako je bilo na Kupresu ove godine? Pa bilo je dobro. Odnosno prošle godine, jel? Pa prošle godine, ja. Bilo je sveško dobro. Ja. Ma dobro je bilo do... Pa sad ti ne mrem reći ono datum. Ja. I bilo je ono, kad smo zapadali u snijeg tamo, navečer smo zatvorili ovce u tur. Aha. I zajutro smo ustali, niti more ko kud ništa. Nemoj zezet. Jes Boga mi, Srećko. Aha. Ali Srećko, zahvaljujemo, sva kaže zahvaljuje Bogu da tako bude. Stao je snijeg i ovi ljudi s Kupresa, ja bi pozdravio te ljude. Uh-huh. Romiće, pogotovo, Romiće su ljudi bili za nas i dobukli su i sjeno za ovaca. I dovukli su i pitali šta vam treba. I mi smo noćili konjar. Nemoj zezat. Jesmo. Pozdravljam, bio je načelnik Kupresa. Perica. Perica. E njega pozdravljam, eto. Znači izišli vam u... Pa izišli njegov tata, otac, kako hoćeš da kažem. Za nas su bili ljudi ekstra, eto. I oni su i na večer smo mi došli, ja sam se stvarno... Srećko, smrzao. Što kažu, ko je ekser. Jel? Pa kako ste se izvukli iz njega? Pa, došli su traktori, Srećko, došlo je sve, pred nas. Sve je poslao Romić i položio ovcama da jedu, ali mi smo stvarno bili tuden zadovoljni i večera je, i kafa i sve nas je dočekalo kad smo stigli s ovcama. E, sutra dan ćemo stigli za... Sutra dan ćemo krenuti za Bakov. Za Bakov. I kaže Romić taj što je bio načelnik. Ja ga stvarno pozdravljam tog čovjeka i to je čovjek. Ekstra. Kaže ako ne mognete proći, ja ću sa traktorima, bagerima, vi ćete proći do Bakova. E kad smo Bakov, onda je manji snijeg i onda smo tamo bili i onda smo krenuli prema... I bili smo tamo 15 dana i onda smo krenuli prema kući. Je li ti bilo teško izdržati sve to? Pa joj, svašta Srećko u životu čovjek izdrži, svašta. Znaš da izdrži svašta. Eto, treba poštovanje prema gazdi, izdržati. Moje gazda, stvarno pošten čovjek. Ovi ljudi što pričaju, kaže imam ovcu, imam njanje, ja prodajem za 5000. Ma to je, Srećko, samo na badanje. Da moramo kazati, ali... Pa nek se vidi sve Srećko šta ima ako. Ali reci mi ovo, je li teško bez žena biti toliko vrijeme jebote? Pa joj Srećko, nije teško kad se mora. Pa dođeš li kući? Pa idem ja kući, nije moja kuća daleko, eto tuden, nema 3 km odavde. Ma ne, ali kad odeš... Pa uljetno... kad odem ja kući onda ima žena, eto. Ma ne, ali kad si gore u planini? A pa dobro, u planini sam ja pri koljeta gori. Ma nije mi ne na umi, ovo je meni na umi, da sad ću vam i gazdu
i ovog što sam bio, znaš da sam rekao i prošli puta, neću ga imenovati, što sam bio kod njega, a ovom je glavni gazda ovaj sad. A prošli je bio, eto. Šta kažeš, nije ti ni na umi? Ma nije mi ni na umi. Tiše bile, bilo svakakvi nevremena, a mene Srećko straha, grmljavne kad grmi. Ozbiljno. Eto. Pa bude li toga gore? Pa bude, pa kopresu, to je trahota. Ma to je bidne, katastrofa je to. Et. Et. Šta ti najteže pada? Pa ništa mi ne pada, Srećko, ja nisam sad neki čovjek zanavetan da ja kažem treba mi ono, treba mi ono, treba mi ono. Ja nisam taj. Ja volim nahraniti ovcu da mi je dobra ovca, da mi je dobro janje. Evo, evo Srećko, evo. Evake janjce volim, evo. Evake, evake. Da su mi vaki janjci. Gledaj ovo. Evo ovo volim. To je roba prva. Evo ovo volim, vake janjce. A ne volim ja da mi dođu ljudi. Proletos kad dođemo, ako Bog da, Bože, samo Maja. Zdravlja. Bog je rekao samo zdravlja. Čovjeku. Da mi kažu ljudi, ne valja ti ništa. Gdje si ti spavao, ja ušao. Boga mi Srećko, evo, da ti kažem, ja dođem u 5 sati. Pola 6 ovdje dođem na mirti. Evo i sad. Pa je li težak život pastira, čobana? Pa jest. Ali džaba je mora, neko i to. Ne moramo svi biti ni predsjednici, ne moramo biti svi ni načelnici, ne moramo biti svi ni... Ali sve poštovanje gazi. Tebe je zapalo to i ti... Ma ja sam, nije... Evo vidi koliko je u nas kraj ovdje Vlašića. Ja sam jedini pastir. Nemoj zezat. Samo jedini. Pa šta je s drugima? Ba, neće. Neće omladina da radi. Voli u kafić, voli tamo vama i ne. I on kad ti njega nazoveš, kaže, hajmo u kafić. Pa kaže, neće s tobom, vole. Ima takvi ljudi u nas koliko hoće. Ti si jedini ovdje. Ja sam sa našim krajem ovdje na Vlašić. Eto, koliko ima stanovnika ovdje, ja sam jedini. A Bog te jedan. Eto, sam. Pa dobro, može se živjeti od tog posla. Ma mora. More. Pa ja nemam, sad sam trekao, nemam ni žene, ni djece, da ja sad, ja imam 800 maraka plat, meni dosta. Eto. Ja sam zadovoljan sa svojim gazdom. On meni kaže, sutra su žene, evo ti kuća, eno kuća, otićemo, snimit ćeš kuću. Kaže, žene se, eno ti kuća ima, i kupatlo ima, sve uređeno. Nemoj žežat. Sve. Pa to je rijetkost. Meni je gazda rekao, evo ti kuća, je sve uređeno. Eto. Nemam ja na gazdu ne mogu plakat. Kad je on prema meni čovjek i ja sam prema njemu čovjek. Znaš. Eto. Pa, evo ovce, ja njemu. On dođe samo u dani žito dati. Eno sad, kaže, otkud ćemo ovce i janja dati. Evo odobje ovce. Ali lakše bi ti bilo da ima ženu. Pa lakše bi bilo. Da ja sad, na primjer, evo imam kuću. Ja. Evo sad ćemo otići tamo u moju kuću gdje ja živim. Da ja imam da me čeka i ručak, da ja ne moram čekat kad će njegova žena od mog gazdi, čast njoj, koji mojoj sestri, da kad će ona meni doniti, da meni moja žena spremi, da mi skuha, da mi kaže, evo, ja radim ovdje, ja imam platu, pije. A je li problem naći ženu? Pa jest, jest Sriško problem naći ženu. Neće da na žene obu, evo obu. Pa šta hoće je? Pa hoće je nešto drugo, ja nisam taj, čovjek da ja pričam sada, da, ona neće ovo. Ona kaže, ovo smrdi. Moli, što smrdi ovo? Pa evo, ja sam uvijek kuće s mom. A šta? Hoćeš para? Evo ti para. Eno, jel ti rekao moj gazda? Koliko hoćeš? Evo ti para. Hoćeš na ono, eto njegova trgovina dole. O ti ide. Sve imaš? E, imaš, sve. A, de, stavi. Uzmi to. Hoćeš ćevape, hoćeš roštiljat, evo, ajmo na vikendicu, ajde, evo njegovaj vikendic. A neće žene, ja bih sutra da mi je ženu naći finu, koja hoće, ne treba ona meni rat oko ovog, samo da mi skuha, evo ovdje, da mi skuha hranu, da mi opere, ima veš mašina, ima sve, ajde, ali neće. A šta misliš ako se javi? Pa nek se ona javi. Nek se javi. Sutra. Danas. A ja sam... Meni to nije malo... Eto. Šta je još, reci mi, zanimljivo u ovom poslu? Evo. Kako se
Dobro, ti si rekao da si jedini pastiri. Ja sam na Vlašičkom platovu. Na Vlašičkom platovu. Svak, evo, snimi, na čitavom Vlašičkom platovu ja sam jedini pastir. Eto. Svak zna da, evo, čitav Vlašić. Čekaj, ali ima još stada. Ima stada, ali nema pastira. Da čuva kod drugog čovjeka, kad radi za platu kod drugog čovjeka. A to... Čitav Vlašić, nema to. Eto. Evo, znači, Jeso, Budo je vaš pastir, čoban, ovčar, kako god. Kakav je Budo? Ma dobar, on ti je moja desna ruka. Jele? Ma ja, mi volimo jedan drugog, slažemo se uglavnom. Ako ne može kako ja hoću, može kako on, ali nemamo problem. Ali uvijek vas hvali, kaže da nema bolje gazde nadaleko. Samo nekom govori istinu, problema nema nikog. Što se mene tiče, ja uvijek sam njemu rekao sve što mogu ja njemu učiniti bujrum. I onda kad ima negdje veću platu da može dobiti, da može više zaraditi, ja ga uvijek poduprem tu i uputim ga, kažem mu, ako meni nekad u toku ljeta nije potreban, jer ja pretprošle godine smo bili ovdje s ovcama, prošle je bio na Kupresu i tako da ako mu neko, onda mu ja izgradim malo veću platu, dogovorim s ljudima da mu dadnu i tako da i on ima malo više da zaradi. A on je dugo kod vas je? Pa on je, kad sam se ja oženio 97. 97. godine je bio tu sa ocem svojim Rahmetliću Uvo kod mene i on je baš pucao iz puške tada. Eto koliko je, mislim, a uvijek smo u nekom kontaktu, a ovo za redom jedno 7-8 godina. A ima li, zima u stvari. Ja, ima li šanse da se oženi? Pa da ti kažem jednu stvar, ima on šanse i samo neće on ženi. Kako? Pa ne mora ići drugima. Uglavnom, on ti Kako ide janjenje? Kako? Pa dobro, alhamdulillah, super. Evo, možete pogledat ovdje vamo, neka vas slobodno oboda Budo i nek pokaže sve, tu smo mi. Uglavnom. Zadovoljni ste, znači? Ma super, hvala Bogu, sve ide uglavnom u najboljem redu. Hajde, hajde. Hej zač, hej. Hajde. Hej zač. Gara. Evo. Evo neke čoban dovede Srećka ovaku. Evo. Evo ovu. Nek je dovede čoban i jedan ovdje nešto ima. Jeli? Evo ovu. Evo. A treba se ojenjiti, samo što se nije ojenjio. Evo. Bježam. Koliko ona vrijedi? Pa koga? Ma nema ona para. Jeli? Nema ona para. Ona će da dvoje janjaca po 70, a njoj nema para da bi... Eto. A reci mi, je li ti neobična ova zima? Kako ti izgleda ovo? Pa izgleda mi, ovo mi je neobično, znaš šta je? Ja. Više je kopno neke... Eto, više mi je kopno, ovo mi nije... Nije ni hladno, je li? Ja, nije ni hladno. Kako ovce podnose ovo? Pa dobro, ovce su... U nas je izdržljivija ovce na ovo, evo. Ovo su sad, vamo, što nisi pojene, one... One se brate tamo i ojanje se, eto. Imaju štalu posebno, Pa to je super onda, znači. Pa super, evo sad ćemo otići i da vidiš i žito i sve kud ja. Eto, ovo ti je u mene sad. Ovo sad ovako kako vidiš, sad tamo ogradu, ovo ovako i ona kuća njegova i sad zemlja tamo je njegova sad, odgazdi. Hajde, hajde. Nemojte se tući, ne tuste se. Ajde, budala. Gara. Hajde.
Aj, aj. Aj, gore. Aj, tamo! Aj, tamo! Aj, tamo! Eno ti ga tamo ustali. Aj, gore. Gdje si? Gdje si? Aj se ojeni već jednom, Bog ti dao. Aj, aj. Aj, aj tamo! Gdje tamo? Eko te ufatim, tuđi. Same ulaze, jel' ne? Pa same, one nisu gladne, Srećko, da su one gladne. Ne bi ih mogu utjerati. Da su one gladne, one bi letile na žito i svakdje. Ali nisu one gladne. Eto. Uj, čure. Čure moj. Čure moj. Evo. Evo. Evo bone, evo. Eto vam. Eto vam. Čekaj. Čekaj. One Srećko djetalno jedu. Jele? A one neće jedu slamu, a od ove, ove jedu djetalno. Čuremo. Ima li dovoljno hrane? Pa eto bit će Srećko. Sve ćete obavesti, sve ćeš vidjeti. Sve ćeš vidjeti. Evo vidi. Je li to skupe sa sjena? Nije. Nego? Ovo je sve sijana trava. Srećko, ovo je djetalna. Je li? Djetalna je ovo. Evo vidi. Evo, ko ne vjeruje, nek vidi. Prva klasa. Prva klasa je sjena. Eto. Srećko, sve vidi. Nek vide ljudi kako moj gazda hrani. Reci mi, vidimo onaj budu, ovdje su i koze. Koliko pa, imaš? Pa ima pet koza. Ima pet koza, ovo su sve, ova samo bacila jarad noći. Hoće ona, o, kad je hladno, znaš, koza je osjetljiva na hladnoću. Aha. Ona hoće baciti. Ona je bila čitav jesen sa mnom i ona je bacila. Ove su sve, sad se trebaju jariti. Jel? Ove se trebaju jariti, ove četiri. Trebaju se jariti, ova je bacila. A ko koza osjetljiva, ona samo malo je pali i ona... A jel idu i koze s tobom uz ovce? Idu. Idu? Idu, one su bile i jesena sa mnom. Sve su bile sa mnom. Bila još jedna, ali je prodao gazda i... A šta je teže čuvati, ovce ili koze? Tebi. Te ne bi ja kozu nikad čuvao. Meni je koza smrt kad dođe da kozu čuvam, ali to sam... Znaš šta je, Srećko, da ti kažem, ja sam, gazda je ovdje ne držao koze i on je mene nazvao na kupresu. Hajde da ti dovučem, nemam ja, kaže, kus sa njima, nema ko, djeca, fakultet, znaš, nema ko se, bori se s tojim, hajde ti reku mene dovuci koze na kupresu. A ja. I one su bile, kod mene čitavo ljeto ove koze, bila još jedna, od ove mati i od ove, i one su bile kod mene i ja sam, hajde ti reku, dovusti meni to, Maja. Pa nek one hodaju ovcama, eto, Boga. Je li potražnja za janjcima, za janjadima? Pa ako vjeruješ, ja to slabo i, slabo i sabirim gazda to. Ti nemaš ti. Pa nemam ja, stoji me ništa, on ovako i prodaje to mene, vala Srećko da ti kažem, on i prodaje, on meni kaže, ide mi odavi ovce i janje, ko ja znam, da mi od ove ovce i janje dvojča, znaš? Ja, ja. O, trebam čovjeku dati. I oni se pomažu jedni između drugih. Mm-hmm. Gazde te. Ali slabe gazda, jedini je gazda ostao ovaj. Ovaj ovdje. Kako? Pa lahko. Svi ovi mogu fali, Srećko, svi. Oni fali, imam 5000 ovna, imam 5000 ovna, imam 4000 ovca. Nema to više. Pa vjeruješ li ti da, da to ima i da... Nema, to ja ne vjerujem. Ni jednim ovdje ne, s ovog kraja. E, znaš je, tamo dub, ovaj gazda što ima, što proda kurbana, ovaj čovjek ima,
on prodaje posto 20 kurbana, ovaj čovjek. Udari je slobodno. Onaj, on ima samo, od toga ima koristi. Ovaj gazda. Da, da, da. A ovi što pričaju po 5000, po nekim se vidi na kući, nekim se vidi na stanu, nekim se vidi na svemu. Ja, kaže, prodao za 5000, on nastavio u džep. Ma nema, di ti je to? Nema to. Srećko, nema to, samo ovaj gazda ima. Ali što drugi ljudi neće onaj, kod drugi da čuvaju, da si ti jedini ostao? Pa neće, stidi. I neće, kaže, 800 maraka, 900 maraka platim, neće, a kaže, ispod 2000. Pa što neće? Što ja neću čuvat? Ja nema posla. Ja dođem i zajtra namirim. Koliko ti dnevno, evo, provedeš pa aktivnog posla sa ovcama ovim? Eto, Boga mi, Srećko, kazaš ti i poštenim te ko čovjek. Pošteno. Ja ti provedem ovdje najdalje 3 sata. Maja, pa nije eto, to. Na 200 ovaca ja provedem 3 sata. Imam li 3 sata? Znaš, slušaj, ja ustanem i zajtra u 5 sati. Namirim u 12, danem žito, u 4 dođem, pola 5 uvr glave dođem, namirim ovo sve, eto mi je posao. Pa dobro, to je onda korektno. Eto, pa 3 sata uvr glave da ja sve namirim ovo, eto. Nemam ja... Pa ja ti nemam što lagat. Pa evo, igazda nek ti kaži... Ja, ali neće ti niko da za 3 sata 2000 malo. Eto. Plaću, razumiješ? Pa neće. Pa hoće li ti dati? Neće. Pa neće. Ma ne. Treba biti pošten, mislim, eto. Korektan. Ma nema, ja kažem što je za mene pošteno. A ima ljudi. Srećko, ima ljudi, kažete, evo ti 1000 maraka, pa te onda ti kaže, evo ti 1000 ovaca, pa ti ga onda da izmineš. Ko što sam ja bio na jednim mjestima, ja? A samo bi pozdravio jednog čovjeka, Ziku Lozića. Uh-huh. Lozića. Uh-huh. To je za mene čovjek, Esa Mehića, gazda moj sad. I Zikret Lozić, to je gazda što sam prije bio kod njih. Njar bi pozdravio, a ovo ostalo... Ništa. Sve ovo ostalo su, da izvineš, ona se kaže mekinje. Ovo su sve mekinje. Ne volim pričat, imenovat onog... Ma nema potrebe... Samo bi ja... A kako oni to varaju, recimo? Pa varaju svakako. He. Ja nje izgubio od 2 kile, od 3 kile, od 5 kila, on ti naplati 300 maraka. Daj bo. Pa bilo je to i slučajeva. Bilo je slučajeva sa mnom. Ali ja ne bi imenovao pa tog čovjeka. Jel, tebi odbije plaće, jel? Ja, odbije 300 maraka, 5 kila janje. 300 maraka. Srećko. Boga mi je, to je bilo. A samo, znaš ko mi nije odbio nikad? Evo ovaj gazda, evo ovdje. Iz Ikret Lozić. I njega pozdravljam najviše. I njemu kapu skidam, i Esi Mehića, i njemu skidam kapu. Oni su za mene ljudi bili. A ovo ostalo, sve. Ona se kaže, znaš, eto ti stari čovjek, upašu. Eto, i nikad više, neće više doći Budo, da radi kod njega za platu što je rekao, a što mi je utrpao. Utrpaj. Kaže, evo ti 400, a on me 700. Za 1000 marak, pa to je... A reci mi, ovaj... Ajde. Koliko ti imaš godina, Budo? Ja sam 79. godište. 74 godine, ja. Pa nisam na startu. A kako te zdravlje služi? Hvala Bogu, dobro. Dobro, nemaš. Ma nemam ja sad problema nikakvi. Ajde.